imaš. Naravno da se ne treba zajebavati, znaš da te napolju čekaju batine, jedine novine neće ti zaći po svog reljka, bit će crna harmonika. Znači ti izjavljuješ ljubav Čolaku pre tri večeri, znaš kakvog muža imaš kući, hotel je zbanio da popuši kurac, ja sedu kod mene tamo u sobi, pola šest ujutro. Loše je, jel ima napolju ludog muža koji će je prebiti, koji to ne razume. Znači, naravno da si ljubav. Neka se ona i šali. Mogu da završi mlave.